Drama Vaclava Havela Audijencija u režiji Milana Neškovića imala je prošle nedjelje premijeru za bečku publiku. Predstava je održana u Akcent teatru, a u organizaciji Srpskog centra. Ljubitelji pozorišne umjetnosti u Beču imali su priliku pogledati ovu predstavu u kojoj su glavni akteri Miodrag Radonjić i Nikola Rakočević. Hteli smo nešto novo da dovedemo u ovaj grad, pogotovo neku novu predstavu, malo drugačije, nešto što nije već viđeno u ovom gradu, i mnogo smo zahvalni audijenciji i glumcima gospodinu Rakočeviću i Radonjiću što su omogućili, što su nam tako omogućili lagan dolazak bez nekih komplikacija. Jako smo zadovoljni što se ovaj teatar Akcenat rasprodao i što su ljudi prepoznali da dođu i da pogledaju današnju predstavu. Dijelo Audijencija je napisano 1975. godine, kada je komunistički režim zabranio Vaclava Havela kao pisca. Iako je ovaj komad klasik tadašnje problematike, mogu se pronaći paralele i u današnjem vremenu. Ova priča odražava Havelovu kritiku komunizma i nedostatak ljudskih sloboda u takvom režimu. To je ono što je problem, što se na našim prostorima često istorija onako ponavlja, mi nikad ne naučimo ništa iz toga, i mislim da je to taj ključ. Pored toga što je stvarno to jedan genijalan komad, jeste što to jeste jedan komad o autokratskim režimima i o malim ljudima, umetniku u stvari i jednom običnom čoveku, opet pod znacima navoda, običnom čoveku u jednom autokratskom režimu i njihovom sukobu, i kako na izgled on se iz jedne stvari pretvori u neko potpuno drugu, gde dobijemo i tu drugu vrstu ogledala, ljudi koji pristaju na opresivne režime, i trudimo se, ja kao reditelj i oni kao glumci, da ih i razumemo, s čime i dan danas može da se poistoveti zaista publika na celom Balkanu. U glavnim ulogama su se našli poznati glumci Miodrag Radonjić i Nikola Rakočević. Pa i bilo je divno, kao i u Cirihu, kao i u Bernu. Zaista publika je primila jako dobro i nam je bilo jako drago da prosto odigramo predstavu i da imamo takav feedback, što bi rekli Amerikanci, da možemo da igramo zajedno, pošto u principu pozorište jeste komunikacija, tako da kada nedostane komunikacija s druge strane, onda predstava možda malo padne, ali večeras to nije bio slučaj. Da, ja bi to eto rekao, što bi rekli Englezi, taj feedback je bio, šalim se malo, stvarno divni su nam utisci. Ovo sad da ne ponavljam što je Nikola rekao, ali posebno je meni lično drago kad negde preko, što kažu, doživimo takav prijem i da publika na taj način razume predstavu. Mnogobrojna bečka publika bila je oduševljena izvedbom i načinom na koji je priča prenesena na pozornicu. Hoćete kao da ste vi napisali ili kao da vam je neko rekao da je ona? Kao vi? Svaki put iskoristim priliku kad je naša predstava u pitanju da posetim i da se podružim sa našim ljudima. Predstava koja je od prve sekunde do zadnje sekunde držala pažnju. Iako samo dva glumca na sceni, jako se dobro dopunjavaju, i zato su i profesionalci, i zato je ova predstava jako popularna. Hvala Srpskom centru što su ovako nešto upriličili za nas. Predstava je bila odlična.